pre svega da sam zadovoljan načinom na koji ovi vredni ljudi iz Frontexa i njihovi kooperanti izvode radove ovde na veoma važnom objektu u sistemu socijalne zaštite u našoj zemlji, posebno ovde u Vojvodini. Radi se o domu za duševno obolela lica u Čurugu. Prosečno je smešteno 200 ljudi koji zahtevaju posebnu pažnju zaposlenih, posebnu pažnju društva i mi smo kao vlada odgovorili na način da smo pripremili ovu investiciju i evo, ljudi iz Frontexa izvode radove na izgradnji 7 praktično objekata, od kojih će 4 biti namenjeni za smeštaj korisnika u jednom mnogo savremenijem obliku, po standardu za sistem socijalne zaštite, ne kao do sada. Možete da vidite kako izgledaju stari objekti i zaista čovjeku je puno srce kada može da sagleda kako će to u budućnosti izgledati, da i ljudi koji su ovde smešteni, a često samo prođemo kolima i nedovoljno pažnje obraćamo na ovakve ustanove, kojih u Vojvodini ima bezmalo 25, ne ovog tipa, nego ustanova socijalne zaštite, da i ovakvim ustanovama poklonimo pažnju, da investiramo, da obezbedimo najbolje uslove za smeštaj korisnika, ali i za zaposlene. Mi smo i ranije ovde investirali, uredili smo sistem u vešeraju, u kuhinji, činili smo to i u drugim ustanovama i uložili značajna sredstva u proteklih 6 godina, kako sam preuzeo dužnost predsednika pokrajinske vlade, da u svakoj ustanovi socijalne zaštite obezbedimo novi kvalitet i za korisnike i za zaposlene. Ovo je najveća investicija vredna više od 900 miliona dinara i evo danas prema svedočenju ovde ljudi sa gradilišta, šefa gradilišta i predstavnika Frontexa, imamo obećanje da ćemo u planiranim rokovima i da izvedemo ovu veoma složenu investiciju, jer se ona izvodi u, dakle, sistemu redovnog rada, redovnog boravka i korisnika i zaposlenih. Nas očekuju i drugi poslovi u ovom sistemu, u sistemu obezbeđivanja boljih uslova u socijalnoj zaštiti u Vojvodini. Pre svega to je jedan manji posao koji je preuzela Kancelarija za javno ulaganje, radi se o domu u Staroj Moravici, i jedan važan posao, radi se o sistemu u oblasti zdravstvene zaštite, ali takođe sa puno korisnika. To moramo da pripremimo za naredne godine, a to je specijalna psihijatrijska bolnica u Kovinu, koja takođe treba da izgleda mnogo bolje nego što izgleda. Prema tome vidite da vodimo računa, imamo određene planove i sa ta dva objekta, kada ih budemo rekonstruisali, možemo da kažemo da smo u ovoj oblasti uradili mnogo, mnogo više. Naravno, ovo je prvi važan korak. 4.500 kvadrata, ja ne pamtim da je posljednjih decenija neko investirao u socijalnu zaštitu u ovako veliki, značajan objekat sa ovakvom vrednošću. Mi ćemo, siguran sam, već za sledeću godinu pripremiti nove investicije. Rasteretili smo se starih dugova kada je reč o pokrajinskom budžetu i bez obzira na veoma teške globalne i opšte ekonomske uslove, ulazimo sa nešto većim optimizmom kada je reč o raspoloživosti finansijskih sredstava, a to znači da će biti novih značajnih investicija i u ovoj i u drugim oblastima.